Da li biste vi otišli da vidite svoje dete kada biste imali priliku? I da li biste dopustili da vam bilo ko, pa i sopstveni otac, kaže da to ne uradite? Ovo nije priča o tome ko je u pravu. Ovo je priča o detetu koje prvi put u životu izgovara reči tata, a otac ne želi da čuje. Aneli Ahmić je otvoreno pozvala Asmina Durdžića u Dubrovnik, javno, pred kamerama. Pozvala ga da dođe da vidi svoju ćerku Noru. I šta se desilo? Apsolutno ništa. Dača Vjerijević i Jovana Tomić Matora su se sinoć u studiju složili u jednoj stvari. Asmi namerno izbegava susret. Pitanje koje svi postavljamo, zašto otac ne želi da vidi svoje dete? Ostani sa nama do kraja, jer ono što ćeš čuti u nastavku menja sve što si misli o ovoj priči. Pre nego što krenemo, želim da čujem vaše mišljenje u komentarima. Da li je Asmin trebao da ode u Dubrovnik? Pišite nam dole, delite ovaj video sa prijateljima. Neka se čuje glas naroda, jer ovo je priča koja pogađa svakog roditelja, svaku porodicu. A sada zaronimo duboko ovu dramu koja je napetost dovela do vrhunca. Emisija Narod pita koju vodi Darko Tanasijević donela je veče koje će se dugo pamtiti. U studiju su se okupili Jovana Tomić Matora, Asmin Durdžić i Dača Virijević. A ono što se tamo desilo prevazišlo je sve granice očekivanog. Tenzija je bila toliko gusta da se mogla seći nožem, a u centru svega jedna devojčica po imenu Nora koja u Dubrovniku čeka svog oca. Odmah na početku emisije Aneli Ahmić se porukom uključila u program, direktno se obrativši Asminu. Nije okolišala, niti uvijala. Rekla mu je jasno i glasno da je mogao da vidi Noru odmah po izlasku iz Elite 9. Ali da to nije učinio jer ga, kako ona tvrdi, za dete nije briga. I ne samo to, Aneli je iznela tvrdnju koja je sve zatekla. Nora je tada prvi put izgovorila reč tata. Danas je mala rekla kada smo izašli na plažu, moj tata vozi ovakav auto isti. Napisala Aneli u svojoj poruci. On je odmah trebao da dođe da vidi Noru. Nikomu ne bi zabranio. Danas je prvi put nazvala tata. Zamislite samo tu scenu, dete na plaži, sunce, talasi i Nora pokazuje na auto i kaže moj tata. Prvi put u životu. I šta onda ništa. Otac nije došao. Asminova reakcija bila je trenutna i oštra. To su sve šlageri, šta ona piše? Da me je nazvala tata danas po prvi put. Ništa ja Aneli ne mogu da poverujem, odbrusio je Durdžić. Nevjerica, negiranje, odbijanje da se prihvati ono što mu se nudi. Dok je on to govorio u studiju i vladala tišina, jer svi su znali. Ovo nije bio trenutak za poricanje. Ovo je bio trenutak za akciju. Jovana Tomić Matora, koja nikada nije skidala rukavice kada je reč o istini, odmah mu je odgovorila. Asmine, ja isto tako Aneli osuđujem. Imala je propuste svoje, ali ti, Asmine, moraš imati poriv da vidiš dete. Poriv, to je ključna reč. Jer kad si otac, ne čekaš sud, ne čekaš poziv, ne čekaš da ti neko kaže, ti ideš. Matora, iako spremna da kritikuje Aneli za njene greške, ovdje nije mogla da ostane nema. Jer ovo nije bila stvar prošlih zamerki, ovo je bila stvar sadašnjeg odsustva. Ali Jasmin je ostao pri svome. Ja sam rekao da ću preko suda viđati svoje dete. Sud, on neće da prihvati poziv, neće da ode u Dubrovnik, on će da se sudi. I tu dolazimo do suštine problema. Da li je zaista sud jedini način da otac vidi svoje dete? Kada mu majka javno pred kamerama, pred celom nacijom kaže dođi. Da li je uopšte reč o detetu ili je reč o nečemu drugom? Darko Tanasijević kao iskusni voditelj nije propustio da postavi pitanje koje je sve zanimalo. Asmine, da li ti Maja brani da vidiš Noru, kao što neki gledaoci misle?
Asmin je odgovorio jasno. Ne, ne, naravno. Maju ne mora niko da prihvati, ja je volim. Rekao sam to Mustafi Mevlidi. Maja mu ne brani, znači. Prepreka nije u njegovoj novoj partnerki. Onda, gdje je prepreka? I tu stiže udarac. Poruka od Asminovog oca Mustafe Durdžića. Mustafa se javio u emisiju i rekao ono što je mnoge zapanjilo. Asminu je pametno jer nije video Noru, jer je to sačekuša. Karići vozaju Noru, njemu se pravi sačekuša. Ja sam mu rekao da ne ide u Dubravnik. Koji je iča da dovodi Asminu dete? Sačekuša. Njegov sopstveni otac mu je rekao da ne ide da vidi svoje dete, jer veruje da ga tamo čeka zamka. I Asmin ga je poslušao. Zamislite šta to znači. Mustafa Durdžić, otac, kaže sinu, ne idi da vidiš svoju ćerku. I sin ne ide. Da li je reč o iskrenoj zabrinutosti ili o nečemu dubljem? Da li Mustafa zaista veruje da se Asminu sprema sačekuša u Dubrovniku? Ili je reč o porodičnom obrascu koji sprečava Asmina da preuzme odgovornost? Jedno je sigurno. Mustafine reči su imale težinu. Asmin je poslušao oca, a ne svoje srce. U međuvremenu se Dača Vjerijević nije suzdržavao. On je jedan loš otac, njega ne zanima dete, to je tačno. Ja to mislim i nikome u suprotno neće uveriti. Dača je bio beskompromisan. Ono što je on video, ono što je proživeo sa Asminom u realitiju, dovelo ga je do ovog zaključka. Može Maju da vidi, a dete ne može. Ima vremena za vezu sa Majom, a nema za ćerku Noru. I dok je Dača izgovarao ove reči, Asmin je sedeo i slušao. Ovo nije prvi put da se Dača žestoko obrušava na Asmina. On je ranije u medijima govorio o sukobima koji su obeležili njegov boravak u realitiju. A sada je bio još oštri. Dača je čak otkrio da je pokrenuo tužbu protiv Asmina i Aneli. Za tako lošeg čoveka kao što Asmin ne postoji ni jedna loša uvreda koja bi njega mogla da uvredi, rekao je Dača. Njegov bes nije bio puka zloba. To je bio bes nekoga koji je video istinu i ko nije mogao da ćuti. Ali vratimo se na Aneli i njen poziv. Aneli su u jednom trenutku oglasila rečima. Joj te budale, joj kako laže. Kakav laže, Dragan mu je rekao da slobodno dođe da vidi Noru. Dragan, čovek koga Aneli pominje, Dragan je prema rečima Dače sjajan čovek. On je kulturan, veoma brižan prema Nori. Dragan je taj koji je Noru izvodio sa svojom ćerkom. I dok je Dragan tu, dok se neko drugi brine o njegovom detetu, Asmin je u Beogradu. I tu dolazimo do možda najbolnijeg dela ove priče. Asmin je rekao, meni da dolazi neki Dragan da se čuje sa mojim kumom, sramota. On se stidi, on osjeća sramotu što će neko drugi da se bavi njegovom decom. Ali umjesto da učini nešto po tom pitanju, on sedi i kritikuje. On čovjek meni loše ništa uradio, ali da on brine o mom detetu, pitao se Asmin. I zaista, da li je to fair? Da li je fair da neko drugi vodi tvoje dete na plažu, dok ti ostaješ kod kuće? Ali odgovor je u njegovim rukama. Aneli je to jasno rekla, neka dođe, neka vidi ćerku. Neko ko želi da vidi ćerku, taj ide i glavom kroz zid. Glavom kroz zid, to je poruka. Jer kada želiš nešto dovoljno jako, ne postoje prepreke. Matora je dodala, evo Aneli je javno napisala da možeš Noru da vidiš. I onda je Dača rekao ono što su svi mislili. Džaba sve, on ne želi da vidi Noru. I tu se postavlja pitanje zašto? Zašto neko ko tvrdi da želi da vidi svoje dete neće da prihvati poziv? Da li je u pitanju ponos, da li je u pitanju strah? Strah od suočavanja sa Aneli, strah od suočavanja sa prošlošću, strah od toga šta bi mogao da osjeti kada vidi Noru, ili u pitanju nešto sasvim drugo. Spekuliše se da Asmin možda ne želi da ide u Dubrovnik jer bi to značilo priznanje da je Aneli u pravu. Da bi to bilo priznanje da ona ta koja mu omogućava da vidi dete. On želi da to bude na sudu, da to bude naređeno,
Da ne bude reč o njenoj dobroj volji, već o njegovom pravu. Jer ako on ode u Dubrovnik sada, gubi se priča da mu ona brani da vidi Noru, a ta priča je njegovo oružje. Ali postoji još jedan sloj. Asmin izjavio da on i Maja Marinković planiraju put u Dubrovnik od 2-3 dana. On je to rekao novinarima ispred Prinkove zgrade, trenutak pre nego što je ušao u studio. Možda sutra Maja i ja odemo u Dubrovnik na 2-3 dana. Vidjet ćemo kako ćemo večeras proći. Vidjet ćemo kako će večeras proći, to je ključ. On čeka da vidi šta će se desiti u emisiji. I kada ga je Neli javno pozvala, on je odustao od puta. Maja Marinković, Asminova nova partnerka, također se oglasila. Ona je rekla da nema ništa protiv Aneli, da Asmin i Aneli imaju zajedničko dete. Ne mislim da je ona loša osoba, imali smo naše sitne svađe, ali nemam ništa protiv nje. Ali ovo je važno. Maja nije bila ta koja je trebalo da ide u Dubrovnik, a Asmin jeste. I tu stiže i grofica koja se oglasila rečima koje su odjeknule. Kukavče crni, nisi dao dinara. Gradio nama kuću, kako da ne. Grofica koja živi sa Aneli i Norom u Dubrovniku. Jasno je rekla šta misli. Nisi dao dinara. Optužba da Asmin finansijski ne doprinosi. A onda sarkastično. Gradio nama kuću, kako da ne. Podsjećanje na njegove ranije reči da on gradio kuću. A gdje je ta kuća i ko je u njoj? Aneli, Nora, grofica, ostala deca. A Asmina nema. Ova priča ima još jednu dimenziju. Aneli je prethodno izjavila da razmišlja da Nori promeni ime i prezime. To je radikalna odluka koja govori o dubini njenog razočarenja. Ona će za javnost imati ime Nora, za školu će imati drugo ime i prezime. Za mene je ovo morbidno i ne bih dalje komentarisala, rekla Aneli. Zamislite majka koja želi da promeni ime svom detetu, kako bi ga udaljila od očeve porodice. To nije puka ljutnja, to je očaj. I dok se ova drama odvijala u studiju, gledaoci su ostali bez daha. Jer ovo nije bila obična reality svađa, ovo je bila ljudska tragedija. Dete koje izgovara reči tata i otac koji ne dolazi. Majka koja javno poziva oca da vidi dete i bivši partner koji odbija. Porodica koja se raspada, a najveću cenu plaća Nora. Šta će se i dalje desiti? Hoće li Asmin ipak otići u Dubrovnik? Hoće li sud doneti presudu koja će ga naterati da vidi svoje dete? Ili će ova priča ostati nerazjašnjena, sa detetom koje čeka oca koji ne dolazi? Jedno je sigurno, napetost je dosegla vrhunac. I dok gledamo ovu dramu pitamo se šta je sa Norom, šta ona osjeća. Ona koja je na plaži pokazivala auto i govorila moj tata. Ona koja je prvi put izgovorila tu reč. Da li će njen otac ikada čuti te reči uživo? Ova priča koja će se nastaviti i dok čekamo nove epizode jedno je izvesno. Istina će izaći na videlo. I do tada mi ostajemo sa pitanjem. Ko je ovdje prava žrtva? Da li je to Asmin koga optužuju? Da li je to Aneli koja moli oca da vidi dete? Ili je to Nora, devojčica koja samo želi da vidi svog tatu? Podelite vaše mišljenje u komentaru. Da li mislite da Asmin trebao da ode? Ovo je priča koja mora da se ispriča, jer na kraju dana svako dete zaslužuje oca i svaki otac zaslužuje šansu, a šansa nije isto što izgovor. I to je ono što nas ova priča uči. Ostanite uz nas, pratite novi razvoj ove drame, jer verujte, ovo još nije gotovo. Novi detalji izlaze svakog dana, a mi ćemo biti tu da ih donesemo, jer istina uvek nađe put.